pouke Svetog Tihona Zadonskog. Hrišćanine, kako si se naoružao i boriš se protiv jedne strasti, tako se naoružaj i protiv drugih i ne dozvoli da te pobede. Kako se boriš protiv bludne pohote i ne dozvoljavaš joj da te savlada, tako se bori i tuci sa gordošću. Bori se sa visokoumljem, bori se sa taštinom, bori se sa gnevom, besom i zlopamćenjem. Bori se sa srebrnim škrtošću, bori se sa mržnjom i zavišću i tako dalje. Kao što trbuh svoj suzdržavaš od prejedene pijanstva, tako i jezik svoj suzdržavaj od klevete i osude, praznoslovlja, bogohuljenja, zloglašenja. Kao što ruke svoje suzdržavaš od ubistva, lopovluka, otimanja i grabeža, tako ih suzdrži i od tuče. Kao što postiš i hranu i piće ne uzimaš, tako posti i kada je svekojako zlo u pitanju. To je hrišćanski post. To je istinsko uzdržanje. Težak je to podvig, ali je to hrišćanska dužnost. Mnogi pobeđuju ljude, države i gradove, ali sebe ne žele da pobede. Hrišćanska je pobeda pobediti samog sebe, to jest plod svoju pobediti. Što vojnik češće u borbi učestvuje i protiv neprijatelja se bori, on biva sve iskušniji i hrabriji, tako i hrišćanin. Što se više protiv ploti, strasti i pohote bori i blagodeću Hristovom ih pobeđuje, iz časa u čas bolji postaje. Jer Gospod, videći njegov napor, trud i podvig, milost svoju mi iskazuje i ispravlja ga, oslobađa ga od ropstva strastima, čini ga drvetom dobra, koje samo dobre plodove rađa. Praštajte, braće i sestre. Zdravstvo, svi sliči, svjata ga vam je da, Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pazimo. U vrijeme ono, vraćajući se u grad, Isus ogladnje i ugledavši smoku jednu kraj puta, dođe njoj i ne nađe na njoj ništa osim lišća i reče joj da nikad više ne bude od tebe roda do vijeka. I odmah usahnu smokva. I videvši to, divljahu se učenici govoreći, kako odmah usahnu smokva. A Isus odgovarajući reče im, zaista vam kažem, ako imate veru i ne posumnjate, učinit ćete ne samo ono što se zbi sa smokvom, nego i gori ovo, ako rečete, digni se i baci se u more, dogodit će se. I sve što uzištete u molitvi, verujući dobit ćete. U vrijeme ono molješe Isusa jedan fariseja da bi objedovao njega. I ušavši u kuću farisejeva sede za trpezu. I gle žena u gradu koja bješe grešnica doznavši da Isus za trpezom u kući farisejeva donese miru su sudu i udala stran. I stavši pozadi kod nogu njegovih plakaše. I stade kvasiti njoge njegove suzama, i kosom glave svoje otiraše, i cjelivaše noge njegove i mazaše mirisom. A kada vide farise koji je pozvao, reče u sebi da je on prorok, znao bi ko je i kako ga se žena dotiče, jer je grešnica. I odgovarajući reče mu Isus, Simone, imam ti nešto kazati, a on reče učitelju, kaži. A Isus reče, dvojica bejahu dužni jednom poveriocu. Jedan bješe dužan 500 dinara, drugi 50, a kad oni ne ima doše da mu vrate, pokloni obojici. Kaži koji će ga od njih dvojice većma ljubiti. A Simon odgovarajući reče, mislim onaj kome više pokloni. A on mu reče, pravo si sudio. I okrenuši se ženi, reče Simonu, vidiš li ovu ženu? Uđoh ti u kuću, ni vode mi na noge nisi dao, a ona mi suzama obli noge i kosom glave svoje obrisam. Celiva mi nisi dao, ona otkako uđe ne presta celivati mi noge. Uljem nisi pomazao glavu moju, a ona mirisom pomaza mi noge. Zato ti kažem,
opraštaju se gresi mnogi, jer je veliku ljubav imala, a kome se malo oprašta, malu ljubav ima, a njoj reče, opraštaju ti se gresi. I stadašu u sebi govoriti oni što seđaku s njim za trpezom, ko je ovaj što i grehe oprašta, a ženi reče, vera tvoja spasla te je. Idi u miru. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. I svetoga duha. Evo, braći i sestre, čuli smo. Dva apostola, dva evanđelja, pouke svetoga Tihona Zadanskog. I ovde u jednom, u prvom apostolu i drugom, kaže apostol Pavle, kad opisuje svete oce, kaže, siromašni, a mnogi bogateći. Trebalo se osiromašiti od greha. Treba se osiromašiti od materijalnog, pa primiti duhom, jer onda smo zaista bogati. Ko ima Boga, on je bogat, makar ne imao ništa. Ako nema Boga, možda ima ceo svet. To je puka sirotinja. Znači, Gospod nas uvek uči da se okrećemo ono što je duhovno. On prvom evanđelju koje se dešava u vreme stradanja Hristovih, vreme velike nedelje, Gospod je naišao na spoku i tražio ploda na njoj. Kako drugi evanđelista kaže, a ne beše vreme smokava, pa i nije bilo ploda. Gospod je proklao smoku. Rekao, niko više da ne jede do vijeka sa tebe. Simbolično je Gospod proklao tu smoku, zato što je smoka bila kao stari zavet, kao sinagoga satanska, preko koja niko nije dobio spasenje. I u toj nedelji se to i dešava, znači, razmontirava se sinagoga satanska, a počinje da deluje crkva pravoslavna. Na veliki četvrtak, znači, tajno večer, počinje, to je bila prva evharistija, prvo pretvaranje, znači, hleba u telo Hristovo i vina u krv Hristovo. I od tada pa do danas, znači to se čuda stalno dešava. Gospod je onda predao sebe jedan put na žrtvu i u Novom Zavetu nema žrtava. Nema potrebe za drugim, za krvnim žrtvama, kao što je to bilo u Starom Zavetu. Nažalost, u našem narodu se još tvrdoglavo držimo raznih takvih stvari iz Starog Zaveta, koje nisu potrebne. Kao što klanje, ne znam, na temelju kuće, klanje životinja i kropljenje krvi. To je bilo u Starom Zavetu. Znači, moj se je dan da se spremi paskalne jagne i da se krvi pomažu vrata svih, da bi anđeli prepoznavali koja su vrata njihova, a koja su egipatska. Međutim, mi smo izrašli iz Starog Zaveta pred 2000 godina. Gospod je jedan put sebe dao na žrtvu i počela crkva pravoslavna. I u našoj crkvi, znači, je beskona žrtva. I to je sasvim dovoljno. Znači, nisu potrebne nikakve takve žrtve. I daće jedan oblik koji vjerovatno potiče iz Starog Zaveta. Žrtvovanje životinje za umrloga i tako dalje. Naša pravoslavni običaj je parastos. Znači, nama su anđeli otkrili, ne nama, nego makar i verimo. Znači, šta se sa dušom zbiva i zato je i traženo se, znači, prvi, treći, deveti dan posle smrti, da se vrši pomen,
i u 40 dana da se vrši parastos. I da se obeležava 6 mjeseci, pa posle godina i svake godine se izvrši parastos. Znači, anđeli su to ukazali Svetom Makariju koji se pitao zašto baš tada. I oni su to objasnili. I to je naš pravoslavni običaj. I toga treba da se držimo. A ovde, evo, danas slavimo Svetu Marinu, veliku mučenicu, koja je kao dete tako postradala za Gospoda sa velikom ljubavlju. I uvek se čita, kad je praznik neke mučenice, čita se ovo evanđelje ovoj ženi koja je grešnici, koja je suzama prala noge Gospodnje i kosom otirala. I miri su pomazivali. A fariseji su pozvali Gospoda da ga provere, da vide da li on stvarno nešto ili nije. I onda ova žena je čula da će Gospod biti tu i došla je. Došla je da se oslobodi svojih grehova. A fariseji, znači, u pomislima, kao što ga je zvao, kaže da je on stvarno prorok, kaže, znao bi ko je kako ga žena ga se dotiče. A nije on to rekao naglas, on je pomislio. A Gospod mu odgovara na pomisao. I onda mu kaže, Simone, imam ti nešto reći. Kaže, bila dva poverioca, pa ja drugom 500, dana jedan 50, pa je Gospodar poklonio obojci, kaže, koji će ga, šta misliš, koji će ga većma ljubiti? A Simon, pametan čovjek, razmisli, kaže, pa onaj kome je većma poklonio. Kaže, pravo si sudio. I ona kaže, vidiš ovu ženu, ranije bio običaj kad čovjek dođe u goste, da mu se iznese lavor, da opere noge, zato što su ljudi išli bosi i u tim apostolkama, papučama. Tako da su noge bile obično prljave od prašine i od blata. Znači, to je prvo bilo da se gostu iznese lavor. I to je i kod nas bio običaj. Pa da se opere noge. I onda ga Gospod kori, kaže, vidiš ovu ženu, kaže, ti mi, kaže, nisi mi ni vode izdao, kaže, a ona mi suzama pere noge. Nisi mi celi dao, kaže, ona mi celi ostalo noge. Kaže, nisi mi ni ulja dao da se pomažem, jer to je bio isto običaj za vreme posta, da oni pomažu glavu uljem. A ona mi, ona izliva mira na Gospoda i tako da pomaže ga. I onda kaže, pošto veliku ljubav imala, opraštaju se veliki gresi. Znači, Gospod gleda srce naše. Ne gleda formalnosti. Ne gleda da smo mi 500 puta ili 332 ili 45 puta pročitali, ne znam, tamo neki tekst. Ako ga nije naše srce pročitalo sa nama, taj tekst nije ni stigao do Gospoda. Gleda naše iskreno pokajanje. Ova žena se iskreno kajala na sve što je u životu grešila. Sa suzama. A Gospod je osetio njeno iskreno pokajanje i oprostio, rekao, praštite se gde si. Mnogi od nas dođu na ispovest pričama, poređamo mi svoje grehe. Neki čak nekad i sa nekim ponosom, koji su tek došli u crku, pa ne razumijem šta je to. Napravljanje greha, dobro je da se greh iznese na videlo kad se osvesti, kad se osvetli, se kaže, on gubi snagu u čoveku. Jer dok se ne iznese na površinu, on ima pogubno dejstvo u nama samima. Jer plata greha je bolest i smrt. To je uzrokom bolesti, kako kaže Gospod u Svetom pismu. Međutim, što kažem, mi se ispovedamo, nabrajamo, a da li se koliko se kajemo, to Gospod zna. I onda tako i priba. Znači, pravo istinsko pokajanje da posle toga ustanemo svom snagom svojom protiv greha i protiv đavola. Ako se borimo muškim, pa patimo, opet će nam Gospod
oprostiti. Ali ako se mi ne borimo uopšte, onda i stalo ispovedamo te iste greke, onda je to praznoslovo. Što kažem, što bi rekao moj prvi starac, idi sine, bolje ti bude, boli se, idi kući, pa se boli Bog. Nemoj da se stalno ispovedaš jedno te isto, nije ti na korist. Znači, tako treba da se trudimo, braće i sestre, iskreno kao, jer svaki greh nama ubija, znači, ubija blagodat, ne možemo da primimo blagodat ako se okrenemo grehu, ako primimo greh u sebe. Loše misli, naši gresi, znači sve to u nama pravi, znači, da se razboljevamo, da smo slabi, da ne možemo da se borimo. I kako kaže Sveti Tihon, ako smo ustali na jednu strast, treba da ustanemo na svaku. Znači, treba da se branimo od svake loše misli, ne samo od bludne, nego i od gnevne, i od osuđujuće, i od zavidljive, i od zlobne. E onda kad se naučimo da se čistimo od čega, da ne prihvatamo to, da ulazi u naš sistem, kad se malo očistimo, kad živimo, e onda smo mi spremni i postali sasud koji može da primi Gospoda. I zaista s njim da se orođavamo, jer svaki put kad se pričestimo, mi postavimo sve bliži srodnici sa Gospodom. I jedni među i sa drugima. Jer tako je Gospod rekao, ko sa mnom ne sabira, on rasipa. Gospod sve sabira, sva zrnca prašine, koje smo mi u jednu crkvu, a čije je on glava. Da budemo u ljubavi i jedinstvu. Gospodi pomiluj.